Pavićević Vladimir ima reč. Ja bih hteo da reagujem na jedan deo nastupa ovde izlaganja koleginice Nestorović i kolege Jugovića. Ja smatram da je veoma dobro i meni je drago što su i koleginica Nestorović i gospodin Jugović ostali na ovoj sednici da učestvujemo u raspravi povodom ovog izveštaja, uprkos pozivu gospodina Đukanovića, koji je narodni poslanik Srpske napredne stranke, svim narodnim poslanicima da ne učestvuju na ovoj sednici. Tako da ja smatram da je to nešto veoma dobro. I da nastavimo našu raspravu povodom razmatranja izveštaja koji je Narodnoj skupštini podneo gospodin Šabić. Ja takođe smatram da ovde, u slučaju napuštanja ove sednice odbora narodnih poslanika Srpske napredne stranke, nije reč o bilo kakvom antagonizmu koji postoji između gospodina Đukanovića, na primer, i gospođe Marjanović. Ovde nas takva vrsta odnosa i ne zanima. Nas ovde interesuje da li se poštuju pravila i procedure, da li je ovaj odbor sazvan, ova sednica, u skladu sa propisima ili ne, da li možemo da raspravljamo, a da je to po pravu ili ne. I ja mislim da takvih problema nema. Zato ja, gospođo Nestorović i gospodine Jugoviću, smatram da napuštanje ove sednice odbora povodom razmatranja ovog izveštaja narodnih poslanika Srpske napredne stranke nije stav tih poslanika naprednjačke većine prema predsednici odbora gospođi Marjanović, nego je to njihov stav prema povereniku Šabiću i sadržini njegovog izveštaja koji je pripremio za 2014. godinu. A da podsjetim, taj izveštaj nas, ja mislim, veoma precizno, veoma jasno, upozorava na 4 velika problema sa kojima se mi suočavamo u našoj državi pod naprednjačkom vlasti. Jedan je teško kršenje principa vladavine prava. Drugo je kršenje zaštite podataka o ličnosti. Treće je kršenje prava na obaveštenost. I četvrto, što je, ja mislim, ovde i posebno označeno kao problematično, primena zakona o zaštiti podataka o ličnosti, kojom smo uvedeni praktično u jednu vrstu anarhije. Tako evidentirani problemi su najveći problem za narodne poslanike Srpske napredne stranke i oni danas pokazuju jednu neodgovornost time što ne žele da razgovaramo o tome kako da se reše ovaj problem. I ja mislim, gospođo Nestorović i gospodine Jugoviću, da je to centralna tema naše rasprave danas i naše analize izveštaja koji je podneo gospodin Šabić. Hvala.